Srpska napredna stranka uživa veliko poverenje građana opštine Stara Pazova, što je svakako rezultat dobrog rada, rekao je prilikom posete opštinskom odboru stranke u Staroj Pazovi visoki funkcioner stranke i ministar odbrane Zoran Đorđević. Ovom prilikom pozvao je građane da u nedelju izađu na izbore. Opštinski odbor je jedan od odbora koji najbolje radi i on je primjer kako treba da rade svi odbori, a za nedelju ću reći u duhu svog posla da narod ima najbolje oružje, to je olovka, i da će narod u nedelju izaći i zaokružiti broj 6, Aleksandar Vučić, kao najboljeg kandidata, kao jedinog pravog kandidata i kao kandidata koji može dostojno da reprezentuje Srbiju. Srpska napredna stranka spremno dočekuje izbore u nedelju, rekao je predsednik opštinskog odbora stranke u Staroj Pazovi Đorđe Radinović i izrazio zadovoljstvo današnjom posetom ministra i njegovom veoma pozitivnom ocenom rada stranke u opštini Stara Pazova. Potrebno je, kako smo i pričali i rekli ovde, jedan još mali napor, a to je na sam dan izbora, kada je potrebno ispratiti sve i aktivno učestvovati, jer to je ostalo još, ja mislim da je to u principu možda i najvažnije, ali verujem ove ljude, videli ste u kolikom broju su bili danas ovde, i izražavamo veliko zadovoljstvo na kraju krajeva što nas je ministar posetio našu opštinu i uverio se da se ovde u Pazovi dobro radi, da je opštinski odbor stabilan, dobar i da ćemo sigurno napraviti u nedelju jako dobar rezultat, odnosno onoliko koliko je neophodno da naš predsjednički kandidat Aleksandar Vučić pobedi u prvom krugu. Ministar Đorđević je u razgovoru sa rukovodstvom i članovima opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Staroj Pazovi govorio i o radu Ministarstva odbrane i najavio jednu novinu koja će znatno uticati na smanjenje nezaposlenosti. Ljudi koji su na dobrovoljnom služenju vojnog roka po automatizmu će verovatno da ostaju u Ministarstvu odbrane. Ako ne svi, onda oni najbolji. Posle dobrovoljnog služenja vojnog roka otvarat će im se mogućnost da budu profesionalni vojnici, da nastave još neko vreme u ministarstvu, a dok budu profesionalni vojnici moći će da gledaju konkurse za posao u Ministarstvu odbrane, šta god da su pravnici ili vozači ili bilo šta, moći će da gledaju konkurse i da apliciraju, jer će oni imati pravo primućstva prilikom zapošljavanja. Poseta Zorana Đorđevića Staroj Pazovi bila je jedna od poslednjih predizbornih aktivnosti uoči izborne tišine koja počinje u ponoć.